svima će nam jednom doći čas, rekao je Fidel Castro u aprilu prilikom jednog od svojih posljednjih pojavljivanja. Samo ta rečenica bila je dovoljna da nekoliko delegata zaplače. Sada plače cela Kuba. Oni koji mu se dive nazivaju ga herojem i čudesno talentovanim državnikom. Kritičari će reći da je bio diktator. Gotovo pola veka bio je El Comandante, harizmatični lider najvećeg karibskog ostrva. U kreiranju prve komunističke administracije na zapadnoj hemisferi pomogao mu je Ernesto Che Guevara, još jedna ikona kubanske revolucije. Hvala ti, Che, na tvojoj istoriji, na tvom životu i primjeru koji si postavio. Tokom 50-godišnje vladavine, uprkos svim zaverama, prkosio je desetorici američkih predsjednika, a devetoricu je ispratio s vlasti, od Eisenhowera do Billa Clintona. Njegov antiamerički stav učinio ga je metom, kako je sam tvrdio, čak 634 atentata od strane CIA i kubanskih organizacija u egzilu. Uključivali su otrovne pilule, toksične cigare, neispravna ronilačka odela i mnoge druge opisane u zbirci Riba je crvena Gabriela Markesa. Najčuvenija zavera je pokušaj invazije na zaliv svinja 1961. Eto. Ode jedan velikan, tako je neko vrijeme došlo i svako ima neki svoj rok na ovoj planeti Zemlji, pa šta ko uradi. Svako od nas je dobio neku misiju, samo da li je toga svestan ili nije toga svestan, to je pitanje one druge vrste. Danas počinje veliki post, dakle, to je posebna sad jedna priča o kojoj će biti reči, ja se nadam da će ovdje uskoro doći neko ko će moći da nam objasni, pojasni kako je to filozofija u pitanju? Prije svega, to je jedan filozofski pristup, a naravno da ima i neke druge nivoe o kojima možemo razgovarati kad je veliki post u pitanju. U svakom slučaju, oni koji danas kreću znaju u što se upuštaju i znaju kakve efekte mogu da očekuju u svakom smislu te reči. Mnogo mi je drago da smo počeli ovako ovo druženje ovog ponedeljka. I nadam se da ćemo se družiti isto tako tokom ove radne nedelje, sve tamo do petka, jer znate sami da ova emisija ide od ponedjeljka do petka, od 10 do 12, da to preuzima BN televizija, pa i Novi televizija iz Herceg Novog i naravno naša televizija odavde iz Beograda. I sve vas pozivam da se danas uključite u priču ukoliko budu zanimljive teme ili ukoliko imate neku svoju o čemu želite da popričate. Ono što mi možemo da učinimo, nismo ni lekari, nismo ni vodoinstalateri, ne znamo takve stvari da radimo, ali ono što možemo da učinimo jeste da se vi javite, da kažete sopstveno mišljenje o nečemu i da se to čuje, jednostavno da kažete, da pokrenete neku priču o nečemu ukoliko smatrate da je to baš važno. Eto, to je neko pravilo za naše druženje. I naravno, uz veliku molbu da vam malo pazimo na vokabular i da ne namećemo to sopstveno mišljenje bilo kome i da jednostavno nikoga ne vređamo. Sve možete da kažete, ali bukvalno sve o svemu možete da kažete šta mislite, kakav je vaš stav o tome. I ja mislim da smo po tome jedinstveni kada su medijski prostori bilo ovdje, bilo u regionu u pitanju. Jer recite mi još jednu ovakvu emisiju da to može tako da se događa. Ja ne znam, možda vi znate. Evo sada se baš neko upravo javlja pa da čujemo ko i zato kažem halo, dobar dan, dobrodošli. Halo. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, poštovani Nešo, Milan Bilbija iz Republike Srpske sa Sjeverozapada. Želim da vas pozdravim i da vam rečem da mi je ovoga predsjednika kubanskog žao, bio on dobar za svoj narod i vodio poprilično dobre stvari za svijet, samo što se neki nisu slagali sa njim i naravno i danas se ne slažu. Vi znate i mi znamo i neću ja da rečem ništa. Koji dio svijeta vodi tu politiku od Ujedinjenih nacija, pa naprijed ne slabu politiku za sam svijet, svi bi mogli bolje da živimo i sve bi to bilo drugčije da nije toga, bi rekao Zapada, ne kažem prokletog, ne. Što se tiče posta, post je jedna vrlo dobra stvar, iako ne spadi, iako se ne idemo u taj vjerski post, što je jako dobro, i da nije toga da čovjek posti, da očisti svoj organizam. Ja sam 10 godina bio vegetarijanac i mnogo sam dostigao, to se vidi danas u mojim godinama, izgledam strašno dobro i mnogi takvi vjerovatno i to, a jedem sad sve po vrsti, ali u normalnim količinama, uglavnom voće povrće, tu je prvo mjesto što manje.
Što se tiče ovoga doktora što je bio sad skoro, ja sam uzeo broj telefona i zvao sam našu Ivanu i dobio sam to sve za neke moje prijatelje koji čekaju samo onaj trenutak kad će umrijeti, nažalost. A ja sam im dao savjeta i mogli su danas da ne čekaju to. Pa vas zamolio, ako je moguće, kad se pojavi neki doktor ili bilo ko, da se onaj broj telefona negdje na karton napiše ili na ekranu, da se malo duže vidi, jer mnogo ljudi interesuje se sad, pogotovo bolesti, za ovoga Alena Nazarića, ako sam dobro rekao, prezime. Eto, toliko sam ja mislio. Još jedno pitanje, samo ako je moguće da bila repriza na BNN-u, ove vaše emisije koju vi vodite, ja sam uvijek još na vašoj strani, mislim da ste vi jedan najbolji voditelji televizija naša u suradnji sa BNN-om. Mislim da još najviše sa vama i najviše prostora ostavljate za nas gledaoce sa strane. Hvala puno nešto i ovim koji se jave. Ja dosta puta se ne javim kad reču ono što ja mislim. Imamo mnogo ovih gledaoca koji nas gledaju, a mnogo i onih koji stvarno dobre stvari vama reču i objasne i svašta nešto. Eto, toliko od mene, jedino ako mi imate šta pitati, vi izvinite i da završim. Vi ste strah i trepet tamo na severu Republike Srpske kad je ženski rod u pitanju. Jesam, ali što se tiče ovoga, ja sad preduzimam jednu akciju na BN radiju i da uvedemo ovu noćnu emisiju za sve ove koji su sami usamljeni. A neću biti toliko bezobrazan, pa neću reći nešto za mene, nije to niki bezobrazac, ali bez ženske suknje, ali ketelje u kući nema života. Možda i toga kod mene pomalo nedostaje, ali kod mnogih mlađih od mene i ići u tu akciju da ove mlađe ljude oženimo. Mnogo je ženskog svijeta koji bi mogli da nekako primamimo u naše krajeve. Tačno tako, bravo. I da se lepo živi, zdravo i da se rode deca, što je najvažnije. Hvala vam puno. Jeste, poštovani Nešo, lijep pozdrav svima. Također. I čujemo se ako budemo živi i zdravi. Sve najbolje, da će Bog, da je Bog. Za ovaj broj telefona kad dođu i naši ljudi koji nam dijele zdravlje, za koje mnogi ne znaju. Shvatili smo. Šta ja znam, svašta nešto, a ima mnogo toga dobrog, apsolutno kod vas, posebno vašoj emisiji koja je raznolika toliko i kaže, meni je žao ako vi na kraju godine ne budete nagrađen sa najboljim voditeljem. Eto, toliko od Milana Bildije i Nikole Bildije, lijep pozdrav mog oca. On je već u 90. desetljeću. Svaka čast. Koju godinu navršava 90 godina. Svaka čast. Toliko hvala puno, ovoga dijela hvala Republike puno, gospodine Bildije. Puno, hvala i za vas puno. Vama dugo, dugo još da živite i vaša porodica i svi koji vas gledaju i svi mi u svijetu da dođe jednom ovi koji nisu došli pamet da malo drugčije radimo. Sve ćemo da podelimo zajedno. Hvala lijepo. Pa ne znam šta da kažem, mislim prije ovako reči kada se čuju, naravno nije samo važno da se čuju pohvale, treba da se čuju neke sugestije, možda neke zamerke, što da ne. Javite se pa kažete, opet kažem, sopstveno mišljenje, gospodina Bilbiju naravno pozdravljamo iz sveg srca odavde iz Beograda, ne pita ga kako je mu je tamo vreme, ali pretpostavljam slično kao i kod nas. Sprema se sada neka kiša, suznešica ovde večeras u ovom našem regionu oko Beograda i pretpostavljam Bijeljine također blizu, pa verovatno slično neko vreme. E sad, kada smo kod Bijeljine, ja moram sada polako da vam kažem i ko nam danas dolazi, to je ko je već došao kod nas ovde u goste. Upravo jedan divan momak iz Bijeljine koji se zove Vladan Čalija. Ja to kad kažem, verovatno oni koji su u Bijeljini veoma dobro znaju ko je. Boga mi je ovde sve poznatiji kada je Beograd u pitanju. A zašto? Pričat će nam on tu svoju priču upravo danas. A još nešto, kada su godine, kada su rođendani u pitanju, ne mogu, a da ne kažem da je naš dragi drug Đule iz Van Goga proslavio 30 godina. Ne on, on je mator, ali pa jeste, šta će, mučenik rođen je tad kad je rođen. Ali je roker u duši i još uvijek u izgledu i kako god hoćete u nastupu, u pristupu. Vole ga jednako i oni stariji kao i oni mlađi, znam po sopstvenoj porodici, po sopstvenoj ćerki koja otkida na tu muziku dan danas. I zato smo, eto tako, spremili nekih minut i po, ja mislim, jedne rođendanske pesme, baš upravo u izuđenju Van Goga, pa se sada molim našu legendarnu režiju broj 1 da nam puste. A vi se opustite malo i hajde da poželimo Đuletu još narednih 30 godina, što da ne. Često sam provučen.
Prođeš kroz žicu sećanja, tamo gde se smeješ, to je moja muzika. Neko pije da se seti, pa ja bih da zaboravim. Isti minut, isti sat, na ovaj dan. Poželim srećan rođendan tebi, još uvek pamtim ga, a ne. Čutim odgovor, zašto svake godine na isti dan slavim sam. Naređujem sebi da nikada više o tebi ne razmišljam, a znam da nema šanse, srce čuti dok ne otkucam. Isti broj, isti grad, ja pozovem te u isti minut, isti sat, al nema te. Srećan rođendan tebi, još uvek pamtim ga, a nebi. Tražim izgovor da prečutim odgovor. Iz Republike Srpske, odnosno pravo iz Bijeljine, nama stiže Vladan Čavija. Zdravo, kako si? Dobro jutro. Ja ne mogu sad da se foliram da mi nešto persiramo. Ja ću tebi na ti, a ti kako hoćeš. Može. Dakle, mlad momak, za svaku pohvalu, za svaki primjer, pričat ćemo danas malo tu tvoju priču. Oni koji prate malo glumište i malo prate šta se sve tu događa, i nešto su mogli da načuju, nešto su mogli da vide, nešto su mogli, jer malo. Nasute. Malo je toga bilo, moj dobri Vladane, i zato smo mi tu, i zato je BN televizija tu, i zato je Tanja tu iz BN televizije, koja mi rekla, čuj nešto, da, otprilike tako, ne znam kako je rekla, pošto sam dobio mail, ali ja tako nekako sam sebi stvorio tu sliku u glavi. Mladi momak iz Bijeljine, koji je i glumac, i pisac, i ima jednu strašno interesantnu priču vezanu i za našu divu, nažalost otišlo već malo ranije, Ružicu Sokić, ali odmah posle ovog uključenja ćemo da nastavimo priču. Slažiš? Laži. Naši gledanci imaju predlog. Šta da ti radi? Svi tako, pa i ti. Zato kažem, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja vas zovem iz Beograda, zove se Đorđe. Đorđe? Molim vas, daj poslate jedno jutro na vašu televiziju pitanje ovi reklama i ovi napisa na prozorim. Nigde ne mogu da vidim ćirilicu. Samo latincu. Neka donese se grad Beograd propis da mora biti na ćirilici i latinci. Da znamo da živimo u Srbiji, da ne živimo u Vraže, ne mogu da pričam. Mnogima to bode oči. Molim? Mnogima to bode oči. Pa bode mi oči poslati jedan dan da vidimo. Neka grad Beograd kaže da je srpski grad, a nije grad hrvatski ili ne znam nija čiji. Ajde, dobro. Molim vas. Da, to je dobra inicijativa, po meni, ok, imate pravo da tako nešto kažete i rekli ste, a kada budu došli neki ljudi koji možda mogu o tome da odlučuju, e, onda ćemo za gušu da ih hvatamo, pa da kažemo, je li bre, prijatelju, pa da lupimo ko treba po stolu. Od mene imate čas ako to uradite. Pa nego šta ću? Pa da li sumnjate? Pa da li sumnjate? Pa ne sumnjam ništa. Pa nemojte da su... Kad neko dođe, koga možemo za gušu, za gušu ćemo ga. I vi, i ja, i Nuš, i Vlada. Vlada napisao knjigu, vidite koju knjigu. Čirilicom, bre! Bre! E, to je, to teško da nađem. Evo! Hoćete knjigu da vam poklonim? Pa, može. Neću ja, Vladan će. Vladane, evo, knjiga, evo, olovka, evo, gledalac. Evo, ja ću vam pokloniti. Samo ime i prezime. E, hvala. Ime i prezime, kome? Pozdravte. Ne, kako se zovete? Knjigu da vam napišem. Komad Đorđe. Komad? Komad Đorđe. Komadu Đorđu. I to je ulica Prilaz 41 Beograd, Zemun. Kako? Ne, doći ćete Đorđe ovde da uzmete knjigu ili pošaljete nekog, bit će ovde na pultu kod nas u našoj televiziji, Bulevar Vojvode Mišiće 39A, Beograd. Važi, hvala mnogo. Hvala vam. Pozdravte gospodina
Gospodin nije mladi gospodin. Da. Pozdrav za vas. Evo, jednu knjigu smo već podelili, a sad ćete čuti o čemu se radi. Eto, sad ćemo malo da krenemo pola. Danas je koji, samo da vidimo, novine... 28. Evo, novine mogu za nešto i da posluže. Dobro. Evo, pišemo mi knjižicu i jedna knjiga je promenjena vlasnika, više nije tvoja, nije ni moja, nego gospodina Komada. E, tako se zove. Komad. Sam napisao Đorđu. Đorđa. E, ajmo sad mi polako da te pitam pre svega kako si. Dobro, prijatno. Jel nemaš tremu? Glumac ne smije da ima tremu. Malo, pozitivno. Ima to. Jeste učili malo o toj pozitivnoj tremu? Pa da, ona treba. Potrebna je? Potrebna je. A što? Šta će ti trema? Kome treba nešto lepo donela? Šalim se. Ona malo može i da stisne i da zakoči, da malo blokira mozak. Ali šta znači ta pozitivna? Znaš, praviš razliku? Pa ja mislim kad uvijek imam tremu da to bolje izađe na sceni. Jel da? Da. Sad imaš malo tremicu, vidim ja po tebi, ali ajde malo da mi crkneš. Jel piješ kafu? Pa može. Pa nemoj pa. Piješ ili ne piješ? Piješ. Priznaj slobodno. Neće ti poraste rep. Dakle, koliko sad u ovom trenutku? 17 godina, jel? 17, da. Je tako punih, već i veliki momak, da. Ali ide priča ovako, ako se ne varam, u jednom trenutku si otkrio nekog ko se zvao i zove Ružica Sokić. Ali da ne pričam, ajde ti kreni. Pa ovako, prvo ću da kažem da, eto ta moja gluma, nije bilo neko predeljenje u momentu, sada sam ja najednom htio da budem glumac i sve to, nego je vjerovatno to u meni nekako malo pomalo tištilo, dok nije izašlo, mislim, ishod konačni, to je sad ovo. Jedno sam ja htio da budem i kuvar i trgovac i... A što kuvar? Pa ne znam. I znaš da pržiš jaje? Pa znam. Možda te pitam? Znam. A šta znaš preko toga? Idemo malo digresije, znaš, da te malo oslobodim, bre, nešto si mi se, sasti se nešto. Samo trenutak, aj sad staćemo sad ovde, da udaknemo vazduh. Zašto? Neko se javlja. Halo, dobar dan. Halo? Da. Izvolite. Čujte, Nešo. Molim. Svaki pozdrav, želim vam sve najbolje. I ja vam. Samo da postavim jedno pitanje, jer sam čuo nešto sad ovih dana što me je frapiralo. Razumete da je nemoguće da u Bosni i Hercegovini, to je, ja mislim, skandal jedan, u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, da su odvojena deca, razumete, deca, treći put ponavljam, i u školama jedna od drugih, odnosno srpska, muslimanska i hrvatska. Da li je to moguće u 21. veku da nam, na primjer, ja mislim to jedino Hrvati mogu da nametnu takvu jednu glupost. Kočite, gde ste to čuli? Molim? Gde ste to čuli? Čuo sam od ljudi, čak čuo sam, pitao sam neke koji su izbjeglice ovde, rade na pijaci, prodaju nešto i pitao sam, prosto nisam mogao da verujem. Ja ne verujem. Ja da iskren budem, ja ne mogu da verujem u tako nešto. Čujte. Pa nemojte, ako imate neki validan podatak. To sam hteo da vidite, proverite, iznesite javno na televiziju ako je to tačno. Jer to je kretenizam jedan skandal. Čekajte, samo pod uslovom da je to tako nešto istina. Ali mi ne znamo u ovom trenutku ni vi ni ja da li je to tačno. Ja nisam znao, ja sam se frapirao, zato sam išao na pijacu jer znam da ima otuda izbjeglica, pa sam i pitao, a kaže, jeste, kaže, uopšte odvojeno su deca u školama od ovaj... jedna od drugih, srpska od muslimanske, muslimanske od hrvatske, srpska od hrvatske. Da vam kažem, prvi put čujem, ali čućemo još nešto. Ajde, nek se neko javi sa lica mesta. Pa neka nam kaže, moje dete je odvojeno u posebno udaljenje kao u getu, gde su srpska deca. Čujte, pa evo... Ajde da čujemo nekog. Odakle vam je ovaj sad sagovornik na emisiji? Iz Bijeljine. Iz Bijeljine. Evo, otu da pitate njega, verovatno da oni to znaju, pošto je Republika Srpska to. Pitaćemo ga. Hvala vama na uključenju. Ajmo da pitamo sada. Je li to ima istine u ovome? Pa ja ću napraviti malu digresiju. Ja mislim da nemam baš dovoljno istine u ovome. Nismo. Mislim, ja imam komšije koji su Bošnjaci, drugove i nemamo, ne pravimo neku jasnu razliku. Je neko napravio posebno srpska odelenja koje se etnički razlikuju od muslimanskih ili hrvatskog? Ne, nema. To u našim školama nema. Eto. Čuli ste ovo što ste hteli, čuli ste i sa lica mesta, autentično čovjek stigao sad iz Bijeljine, dečko koji je sad još uvijek u školi.
Ako on kaže da on nema pozitivno saznanje o tako nečemu, onda ne znam, proverite te vaše izvore informacije sa pijace, nemojte da verujete baš svemu što se čuje, ljudi su skloni da malo dramatizuju stvari, pogotovo kad su u takvoj teškoj situaciji, znam u kakvoj situaciji, svi znamo to, ali nemojte da svemu poverujete na prvu loptu, to su vrlo škakljive teme i priče. Znam da smo svi ono malo uzbuđeni kad su te teme pokrenu, ali mojte malo da, zreo ste čovjek, niste naivni u tom smislu. Ajde još vi, ajde još vi, sad pa ćemo malo da pričamo sa Vladanom. Izvolite. Dobro jutro. Modrića Optima, da čujemo. E, molim vas, gospodine Vojtovi, ovo je zaista istina što je gospodin rekao da ima škola u kojoj su djeca podvojena. Nije čovjek rekao gdje i kako. Ovo mladi gospodin, sa što je s vama, on je rekao samo za svoju vjeru, da ne zna da ima. Tako je, ne zna. Ima. Ja pa vi isto znate. Da ima narast u Hercegovini i oko Sarajeva. E pa dobro, ajde nađite mi samo neki izvor informacija pouzdan pa ćemo da objavimo to, a vi ste rekli što ste rekli. Dobro, sad ne mogu, ali molim vas samo još pitanje za gospodina Mlavo. Izvolite. Pošto je, zbog prezmena pitao bi ga da li nije slučajan iz okolne Podugova ili Visokog. Pa jesam, moji su iz Breze, Čalija. E pa to, ja sam imao kolega, ja sam mašinovođa, imao sam Šaliju Janka, imao sam još neke, ne mogu se sjeti imena. Pa moj djed je Vasa Čalija. E pa da, pa to je to, ja... Znate Vasu? Pozdrav od Modriće. Pozdrav od Modriće, pozdrav Modriće, kako se kaže, Modričankama, jel? Pa za Modričančane još manje i više, ali za... Dobro, vidiš ti kako ovo ide. Jel sad više nema treme? Pa nema. Pa nema, šta će ti treme, ti kažem... Uživo, pa mora. Pa imaš kafu, imaš vodu, imaš mene, imaš nušir, imaš nas. BN televizija stoji za tebe, ova naša televizija, sad ćemo te usvojimo i mi. I eto šta će ti više. Imaš devojku? Pa zaljubljen jesam, ali nemam djevojka. A što bre, kako ona, šta, zašto, gdje je zapela? Pa naša drugog momka. E, pa to je dobro za tebe. Jer glumac mora da zna da pati. Glumac mora da zna da pusti suzu ako treba. Slažem se. Pa jesi pustio? Ali je pretjerano. Što? 3 godine, pa previše. Šta? Pa zaljubljen 3 godine. Si zaljubljen? Da. I? Nesrećeno, pa i... Nemaš uzvraćenu ljubav. Kako bi Manda rekao, da li je ta ljubav uzvraćeta? Da, večno zaljubljeni. On me stalno govori da sam ja večno zaljubljeni. Kada god dođemo na predavanje, Manda meni kaže, jesi ti kaže večno zaljubljeni? Ajmo sad da mi dođemo do Mande. Krenuli smo lepo, pa evo malo se javljaju gledalci, pa nas malo ovako odvlače sa našeg zacrtanog pravca. Naš zacrtani pravac jeste da te predstavimo danas, da te predstavimo kao glumca, kao pista, kao đaka, kao učenika, kao čovjeka iz Bijeljine. Eto, vidiš kako pronosiš slavu svoga lepog grada. To je grad sa 1000 okretnica, ali to je posebna priča. Ajmo sada da čujemo i da otkriješ ti tu svoju želju u sebi i šta posebno. Pa ovako, znači ja sam imao želju da budem glumac, ali ne na jednom. Nisam dolazio u Beograd, možda kad sam bio tamo 6. razred, kad sam išao na sajam knjiga, nisam ja ni znao Beograd, nisam nikog znao ovdje uopšte. Jel da? Nijednu osobu. I kad je Ružica Sokić, nažalost, umrla, u mene se nešto baš probudilo za glumom i pošto sam je mnogo volio, ja odlučim da odem u Beograd, eto, da vidim tamo gdje je ona sahranjena, da zapalim svijeću i položim cvijeće. I ja sam tako došao jedan petak, je to bio sad ne znam tačno koji datum. I ja sad dođem tu i desi se ono što ja nikad nisam ni očekivao, upoznam njenog muža, Mikija. I mi smo se tu upoznali, razmijenili brojeve telefona, ja kad sam god dolazio u Beograd, svraćao sam kod njega u stan, pričali smo i on meni kaže, pa eto Čale, mogao bi ti da upišeš neku kao glumačku školu kad si već tako zainteresovan. I onda ja kažem, pa čika Miroslave, kako ću ja sad da upišem tu glumačku školu, ima toliko talentovanih u Beogradu, ja iz provincije i sve to. Kaže, pa ajde, malo probaj. Jel da? I ja sad ne znam, nađem se ja iz iglene uši. U januaru ove godine bila audicija i baš ja zaljubljen, ništa, ja ne mogu ni tekst da pripremim, ništa živo. I ona meni kaže, Nada kaže, pa ajde probaj, nećeš ništa izgubiti. I 27. februara, mislim da je bila ta audicija, Manda je bio u žiriju, ja dođem i prođem. I onda kasnije nazvem čika Mike, kaže, pa evo ja sam prošao. I tako je, eto to,
sticajem okolnosti ili voljom sudbine, baš. Ja bih volio samo da, evo, pokušamo da objasnimo režiji broj 3 dok pričamo ovu divnu priču. Utiče se i Ruže Sokić da nam malo ilustrujete. Ajde, režiju, molim vas. Dakle, broj 3, Vladan Čalija, fotoreportaža. Evo, gledamo tebe, ali, šta je, kako je na tebe, si gledao ti posle neke filmove ili neke pozorišne predstave sa Ružicom Sokić ili... Pa, nažalost, nisam. Gledao sam filmove, naravno, i u stanu smo bili stalno, ima tu ovi tizi. Evo vidiš, piše gluma zbog Ružice Sokić. Ovo je? E, to je njen muž, to je ispred zgrade. Upravo sam to hteo, dok pričamo, ja sam to pripremio. Dakle, te fotografije da vidimo, evo. To je u njenom stanu. U njenom stanu, Ružice Sokić, jel? Reci mi, kakav je Miki? Jao, divan. Gospodin Starokova. Stvarno, ja nisam znao da će tako neko da me prihvati kao što je on. I stvarno ja zahvalam do kraja života. Je li tako? Da, to je stvarno. Ne znam šta da kažem, koje riječi hvale da kažem za tog čovjeka, jer nemam jednu lošu. Ovdje si ti u akciji, jel? Tu sam ja glumio. Ti si tu kao glumac, ovdje si sa Mikijem, jel? Da, da. Deluje divno ovaj čovjek, nisam imao nikada tu čast da ga upoznam, ali vidim da te prihvati. Da, baš. Pa ove slike tu priču pričaju. E to, to svi kažu. Je li tako? Reci mi, da li ponekad odeš tamo gde je sahranjena Ružica Sokić, na grobu? Pa da, odem. Kad god dođem u Beograd, prvo odem tamo jer osjetim neku potrebu, stvarno. Pa dole, osjetiš neki fluid, nešto. Da. Se neki, možda, mentalni kontakt tu napravi ili... Što doživiš tada? Pa znate kako, kad nekoga zavolite i kad zbog nekoga napravite neki uspjeh, kao što sam ja, i da dođete tako u jedan veliki grad, da se snađete i ja nikog, eto, ponavljam, opet nikog nisam znao, a sad baš dosta većinu znam, zahvaljujući njima dvoma, i Ružici Sokić i Miroslavu Lukiću. Doćemo i do toga kako si krenuo da pišeš knjigu, pre toga neko se javlja da čujemo vas, pa ćemo nastaviti ovu divnu priču. Halo? Halo? Dobro, ako nemamo nikog, onda idemo dalje. Morate da budete malo brži, nemamo baš vremena za toliko čekanje. I naravno, ajdemo još odmah da ponovim za sve. Pre nego što se javite, stišate televizor da ne bi bilo ono tri puta se slušamo. Molim broj 2, našu režiju, to je sada reportažica. Čućemo i vidjet ćemo jednu divnu priču naše koleginice Dijane Stefanović o Ružici Sokić, a i samo Ružicu Sokić. Zbogom ostaj mi ljubljena moja, s tobom rastanak težak je, znam kako divno sad klicu ti stoji, tamno višnjeve boje šao, kako divno sad klicu ti stoji, tamno višnjeve boje šao. Mi smo bili siromašni svi, gladni, žedni, i bukvalno i metaforično. Ali po nekoj intuiciji, ne znam kako se to dogodilo sa mnom, ja sam uopšte emotivan čovek i mene kroz život vodi intuicija. Ja sam i kao, eto, sasvim mala devojčica, slušala radio, volela sam da, imali smo neki radio, tad nije bilo naravno ni televizije ni ničega. I onda sam volela da pevušim. I moja majka mi je rekla to mnogo kasnije, da je zanimljivo bilo da sam uvek pevala u stepenice. Ona je uvek znala, na drugom spratu smo stanovali, i ona je uvek čula mene pre nego što sam ja zvonila. I pevam i kad se ne osjećam baš dobro, pevam u kupatilu, pevam po kući, tako. To nešto znači i to mi je neko ohrabrenje. To je neko ohrabrenje, za nju bila muzika. Vidit ćemo što je za tebe muzika, ali sada neko želi da se uključi. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Ešo. Dobar dan. Zovem iz Republike Srpske, sa Ozrena. Sa Ozrena, kako je na planini? Ma blagoto, kišovito. Je li tako? Ali nije mnogo hladno, jel? Ne, ne. I šta kažete? E, ovo, povodom, što je čovjek čuo za odvojene škole, to je živa istina. Jeste, jel?
Ja mislim da ima u Travniku, u Bogojnu i mislim da je dole u Hercegovini. Pretežno su razvojene bošnjačka i hrvatska škola. Za tam njihova mjesta. A sad za srpsku nisam siguran. Jel odvojeno, jer mali broj Srba ima na tom terenu gdje oni imaju te škole, pa tako da mislim da oni nemaju odvojene razrede i škole. Pa dobro, ja kažem vam odavde, iz ovog ugla, s ove distance, teško da mogu da bilo šta kažem validno ili ne znam pravo da vam kažem, ali vi kažete. Nešto, to je 100% sigurno. Pa je dok, vi kažete šta da... Nažalosti, ali tako. A kako znate vi da je 100% sigurno? Pa zato što znamo i te škole i svaki dan nema na televiziji se kod nas vrti, ja ne znam kako... Vlada nije sa tim upoznata. Ovde mi, boga mi, nemamo takvih informacija na medijima, a možda bi bilo lepo da neko ode i da to istraži i to bi bila prava stvar. Mislim da je Travnik Bugojne garant da ima razvojene hrvatsku i bošnjačku školu, e sad da Hercegovini to nisam siguran. E, dobro. Svakako da vam se zahvaljujemo i to jeste ideja da imamo tu dvosmernu komunikaciju. Vi ste deo naše priče i mi vaše i hvala vam na tome. Nešto, pozdravljam puno vas i Vladana i želim puno uspjeha. Ej, da se njega dotaknemo, hvala vam na tome također. Ajde, prijatelj, hvala. Treba mu ta podrška, verujte mi. Vidio si sad ovo priču sa Ružicom Sokić, kako je ovo na tebe delalo? Tužno. Pa ne znam što... Emocionalna blokada. Jel jeste? Ali ajmo da se onda malo posvetimo priči ove knjizi. Jednu smo već poklonili. Ne znam da li je gospodin shvatio šta dobija, ali sad molim te da nam malo objasniš kako je došlo do, pazi sad, jedne ideje da pišeš knjigu. Prvo ideja je da polažeš audiciju. Pomenuo si Mandu. Manda također nije tu među nama. I sada bih volao da nam malo stvarno tu celu priču približiš malo jasnije, što kažu da... Malo čujemo i o tim trenucima prvim tvoj, kad si počeo da učiš glumu, na šta si sve naišao, koliko je za tebe to sve bilo fascinantno, frapantno. A onda je ova ideja oko knjige, odakle ti građa, kakva je tu ideja, u kojoj formi je napisana? Izvoli. Važno. Pa eto, kao što sam rekao, kada sam došao prvi put u Beograd, ja nikoga nisam znao. Ja mnogo volim Atelje 212 i tamo sam čisto odlazio. U bife? Bio sam... Da šalim se, bre. Bio sam nekad. Bio sam. Tamo svi idu u taj bif. Šalim se, nego ideš više, što si da gledaš predstave. Pa i da gledam predstave i bio sam sa glumcima tu. I onda sam ja tako kako sam dolazio, onda se ovako gledam. Joj Bože, samo da vidim nekog glumca. Ja mislim, to je za mene bilo, da. To je za mene toliko bilo. I onda je mene bilo sramota da kažem da idem da gledam glumce u Atelje. A što? Pa ne znam, mi smo mala sredina. Tamo je onda... Mislim, mene bi bilo sramota da kažem sad ide da gledam glumce, mislim, ono, banalno nešto. Ali sad više nije, mislim. Pa tebe će nekad neko da gleda i da kaže da vidim ovu malu čaliju. Pa dobro, to, oni su meni prihvatili stvarno, svi glumci. Onda su oni meni kasnije pričali kako su i oni išli za nekim tako glumcima. Pa normalno. To je normalno. To je normalno, da, ali opet ima nekih izuzetaka koji ne misle baš tako. Dobro, pustimo te izuzetke. Od tog trenutka do trenutka da se ti latiš pera i da kreneš da pišeš, da praviš knjigu, da to je zaista za mene jedan veliki izazov. Nemoj pogrešno me shvatiš, ali zaista treba imati dobru tu, kako oni kažu, štof, dobar materijal za priču. Gde si to našao? Pa ovako, ja sam... Kad sam bio u osnovnoj školi, ja sam uvijek dobijao petice iz pismenih zadataka. Pa to je vjerovatno bilo i odlučujuće što. Onda sam ja tako zapisivao. Mislim, ja nisam nikad nadao da ću ja da napišem knjigu, mislim. Ja sam dosta morao da čitam i da, kao što ste rekli, nađem nekog materijala da to bude napisano, da skupim i fotografije i sve. I tako sam ja zapisivao u jednu svesku, kasnije kucao na kompjuteru. I dok nismo došli do neke varijante. Bilo je dosta varijanata kako ta knjiga treba da izgleda. I onda sam se opet čuo sa Ružičinim mužem. Sa Miki. Da, sa Mikijem. I on kaže, ajde dođi, mi ćemo jedan dan to da pregledamo. I to je bila ovako jedna skripta. I onda smo mi izabrali tekstove, ovi valjaju, ovi ne, fotografije koje bi priličile toj knjizi. I onda smo
u kontekstu da knjiga sadrži jednu moju biografiju. Evo vidite, možete slobodno da otvorite. Evo gledam. Na početku knjige stoji jedna moja biografija. I onda kasnije se tako nadovezuju priče kako sam ja došao u Beograd, Ružica Sokić, da pomenim i Vladu Petrića i Daru Čalenić, Branku Veselinović, divnu Milicu Kralja, to koja je pisala predgovor za knjigu. I sve one koji me vole. I tako je u stvari. Bilo je teško, naravno. 3 godine je ta knjiga pisana. 3 godine svaki sekund se isplatio, očigledno, jel da? Pa da, znate kako, ko ima želju, on može da uspije. A ko nema... Ne može. Da. Znači, pre svega... Ko želi jako ono što želi i što voli, sigurno će uspjeti kao što sam i ja. Ti otprilike ko Vojvoda Mišić. Ko ne baš. Želi, taj može. Ko želi da ide napred, taj ide napred. Tako nešto. Ko ne ide napred, taj ne ide napred. Ne znam tačno da to citiram, nikad neću ni naučiti, ali sada hoću da vas pozovem da kažete, izvolite, šta imate da kažete. Halo? Halo? Ako se čujemo, ako se ne čujemo, ne to ni vodu, samo da gucnem. Malo je suv vazduh ovdje, da? E pa dobro, ajde sad ovako. Ajmo sad mi ovako, ovako. Dakle, ako ja tebi sad kažem, ti si glumac, želiš da budeš glumac, kako sebe shvataš sada već? Kao glumca ili kao neko ko želi da bude glumac? To su dve različite stvari. Kao što želi, da, nema još... Još nisi. Da, normalno. Ali hajde sada za naše gledalce, evo tamo ima ona kamera, sad će da vjerojatno da te jedan krupnjak daju, naša režija, čuvena, legendarna, da bi ti onda nama sada ovdje, evo ja tebi sad kažem, na audiciji to slično izgledalo. Kažu, imaš jednu pesmu, imaš jednu recitaciju, imaš jedan monolog, imaš jednu imitaciju, imaš neku improvizaciju, a ja tebi sad kažem, hajde sada ti nama jednu imitaciju. Jel može? Može. Ali pazi, to je tako tamo, nema vremena. Može. I imaš minut jedan za to, izvoli, gospodine Čalija, izvolite jednu imitaciju koga? E, može. Pa ja ću Čkalju da probam. Da probam. Može mili čuda velikoga kad se ćaše po zemlji Srbiji, po Srbiji zemlji da prevrne i da drugi postane sudija. Istorijski, iz istorije, jel? Dahije su bile Aganlija, Kučukalija, Mula Jusuf, Aganlija, Kučukalija, Mula Jusuf, Aganlija, Kučukalija, Mula Jusuf. Jesam, mislim, znam ja dosta, mislim, na vrh mi je jezika. Dakle, Fočo! Starac Fočo 100 ljeta! Pa starac Fočo 100 ljeta. Pa jeste, na njega mislimo. Jel mogu malo da se odmorim? Pola sata. Malo da lepne. Jao. Tu knezovi nisu radi kazi, nisu radi Turci iz Jelice, već je rada sirotinja raja, koja globa davati ne može, ni trpjeti turskoga zuluma. Mislim, pa ne povam ja, nego mi ovako lakše, druže profesore. Pa i onda su se vr Srbije vrgle čudne prilike po nebu bijelu sred zime kad mu vrijeme nije udari grom na Svetoga Savu. Pa ustanak je izbio kada raja više nije mogla da plaća globe Turcima. Godine i 1804. Digo ga je Crni Đorđe, što u prevodu znači Karađorđe, Turcicu ga zvali Crni Đorđe. I on jednoga dana proklao plušće na Tarabija, najde Subaše pa kaže, ajde da skloni se s puta. A kaže njemu Crni Đorđe, ha ha, ko da ti se skloni s puta, jer ja da ti se skloni s puta, kaže on. Mislim, jesam položio. Pa znam ja još. I onda su ih sve bacili u mutno Dunavo i starca Fočo 100 ljeta ili jedan tu nešto petljao. Mislim, uvažava se, jel? Položio sam. Položio sam. Jesi, Boga mi. Hvala. Evo mi ovdje imamo jedan mali žiri. Ja mislim, evo, gospodin Uši, ja se slažemo jednoglasno da se ti nama ovdje položio ovaj ispit. Gledao sam kako ovo radiš. I sad bih ja strašno volio da je ovo video neki naš reditelj. Tako to kreće. Slavko Štimac je tako krenuo, ali on je još malo drugačije, naravno. To je, ne mogu da kažem slična priča, ali nekako tako, neki dečko iz naroda, koga možda niko i ne prepoznaje kao glumca, postane baš ovako jedna glumčina. Ja mislim da ćeš ti imati uspeh u ovoj priči. Pa hvala što tako mislite.
da me ohrabrite. Iskreno, pa ne mislim samo ja, evo mislim i vaši gledalci, verovatno će se neko javiti da tako nešto kaže. Ali, ako ste od ovog trenutka sa nama, ovo jeste emisija koja se zove Uz jutarnju kafu. Ovo jeste televizija koju možete gledati preko BN televizije, naša televizija iz Beograda, naravno, koja je domaćina ove priče. A u ovom trenutku se neko javlja da čujemo ko. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Poštovanje našoj televiziji, poštovanje svima, a posebno tom dragom dečku iz Bijeljine koji je došao, ali čini mi se da reče da je rođen u Modriću. Ne, ne, u Bijeljini. U Bijeljini. Da, da. Dobro, pomenula sam Modriću jer imam sreću da sam dobila sestrića i sestriće iz Modriće. A savjet babe je da se malo dečko razdrmaš, pokaži šta znaš, oslobodi se. Bog te je doveo u Srbiju zato što ovde imaju čalije, pa je to tako slično, a to će Neša objasniti. I želim da te pitam kako se osjećaš kad odlaze ovi naši velikani kao što je Dragan, Ružica i mnogi. Ja puštam suzu za njima i nadam se da ćete vi mladi nastaviti njihovim stazama. E, toliko od babe iz Beograda. Hvala vam što ste se javili, a teško je da vam kažem stvarno, ja još ne mogu da prihvatim da je ni jedan naš glumac, do sad dok sam ja ovde u Beogradu otišao, znači kad je Ružica Sokić otišla, onda je bio taj jedan pomor generaciji mlađe, evo vidite i Mačgalj i ovaj moj Manda. To je stvarno jedan veliki gubitak za naše srpsko glumište, a na mladima je da pokušao. E, sad smo tu došli, ali odlaze se velikani i to je nekako, ajde da kažem, prirodan proces. Možda neko ranije ode nego što bi mi volili ili što bi bilo normalno, ali odlaze. Ali ostaju mladi neki, dolaze, ti si jedan od tih koji dolazite i meni je zaista drago da jednog dana možda ću moći da se pohvalim kad bude neke priče, kad bude neki veliki film i kad budeš ti na naslovnim tamo stranama nekih novina koja će pisati o tebe kao velikoj zvezdi, velikom glumcu, da kažem, e, vidite, pre toliko i toliko godina taj dečko je bio u jednoj emisiji koju sam ja vodio i ćaskali smo uz jutarnju kafu, a sad je postao velika zvezda. Eto, to bi ja volao, i ja bih volao da se to ostvari. Pa hvala vam. Pa ja bih volio, ali prvo treba da upišem FDU. E, ajmo sad kod toga. Sad u ovom trenutku tebi je profesor Glogovac, Nebojša, tako. Kako je on, koliko te razume, koliko ti njega razumeš, kakve su njegove želje, šta očekuje od tebe, na koji način, kako izgleda uopšte čas kod njega? Pa vidite, ja kad sam tek došao i kad sam njega vidio, ja sam mislio da je on ozbiljan, da ja sam ovako strepio, ali ne. To je bilo moja maštanja, neka nešto, mislim, neka pogrešna, vjerovatno intuicija, ali sam zadovoljan. Stvarno, hoću da kažem da ni na jedan čas ne kasnimo. Naprimjer, on nikad nije zakasnio ni na jedan čas. Uvijek me sasluša, ostane i duže ako treba, radi ti vježbi što radimo. Tako da ja imam jednu privilegiju. Je tako? Da. Dobro, on je zaista veliki glumac, ali on je tu nedavno, tako da kažem, ne tako daleko od sada, bio na nekom svom početku. Jer vam priča možda ponekad kako je to izgledalo kad je on počinjao, kroz šta je sve prošlo, šta tebe čeka na toj audiciji ako budeš želao da upišeš FDU? Ne znam da li znaš kako to izgleda tamo. Pa da, sad su nam rekli neku skriptu Bore Stjepanovića da ima neka audicija, ali naravno Glogovac će nas pripremati za prijemni. Dobro, neko želi da se sada uključi, da čujemo ko, izvolite. Halo. Izvolite. Pardon, halo. Da, čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Zovem iz Gradišće, Srpska Republika. Odlično, hvala vam puno, izvolite. Pozdravljam tog mladog gospodina, divan je, anđeo, ima pogled, ima sve i da mu Bog da ono što on poželi. Šta da mu kažem, ništa drugo. Jedino, eto, tu knjigu može ne da pokloni, možemo i da kupimo. Nećete da kupite, vi ne. Vi ne, a ti ćeš da se pobrineš da gospođa dobije to u Gradišci.
Kako se zovete? Ja se zovem Novka. Novka, od ovog trenutka ste postali vlasnica ove knjige. Ne znam kako ćete da se dogovorite sa našim Vladanom oko toga gdje ćete preuzeti, jer lakše će biti da tamo negdje u Bijeljini to bude ili tamo nekako da vam pošalje. A pa ovdje... možda je nekako u Gradištu da stigne, ako može. Pa sad ćemo da vidimo. Evo, kako. Sad samo da vam napiše naš Vladan. Dakle, niste imali sigurno priliku da to pročitate, ali tiče se naše dive glumačke, velike glumice Ružice Sokić. Kako ne, žao mi je, nisam znala ni da je otišla, ove druge znam, sve su mi to otpatili. Jeste otišle, nažalost, i ovaj, šta da vam kažem, eto. Dogovorit ćete se ovako, ostavite vaš broj telefona koji ćemo dati Vladanu posle emisije pa ćete biti u kontaktu. Može. Hvala. Nije ostavite našu Ivani sada broj telefona. Hvala vama što ste zvali i malo po malo mi idemo, ali ja bih volio sada zarad onih koji su, ima jedna lepa reportaža koju sam također dobio Tanji iz BN televizije, ja bih volio da je pogledamo. Može. Tiče se tebe. Pa da, samo da vidim pod kojim je brojem, da ne pogrešimo sa našom režijom. Dakle, broj 4. Da pogledamo priču o Vladanu. Nikada ne treba prestati maštati i sanjati ponekad i nemoguće snove i da sve što jako želite i trudite se da ostvarite, biva i nagrađeno, pokazuje nam mladi Vladan Čalija, učenik Srednje ekonomske škole u Bijeljini, koji je svoju opijenost glumom i domaćim glumcima uspio da prenese na papira upravo svežanj tih spisa, nedavno ugledao svjetlost dana u knjizi U svijetu čuda. Kako i sam kaže, nije mogao ni da sanja u najluđim snovima da bi nekada mogao da ima sopstvenu knjigu, a danas kada je drži u rukama i dalje mu se sve čini nestvarno. Ta knjiga je izašla iz mog bića, iz srca. Onako, nisam se stvarno nadao da ću ja nekada napisati knjigu, ali eto, to se ipak dogodilo. Ova knjiga je posvećena Ružici Sokić, zato što sam ja, zahvaljujući njoj, kako da kažem, otkrio svoj svijet. To jeste glumu koju nikada i ni za šta ne bi dao. Kaže da mu se poziv glumca nije nametnuo odjednom i da se taj poziv prožimao kroz sva dosadašnja opredjeljenja podsvjesno. Ipak, prelomni trenutak bio je poznanstvo sa suprugom glumice Ružice Sokić. Kad je Ružica Sokić umrla, mnogo sam bio tužan. Ja sam otišao da položim cvijeće i upalim cvijeće i ja sam sticajem okolnosti sreo i njenog supruga Mikija. Mi smo razbijeli brojeve telefona. I ja sam tako njemu ispričao sve to i mi smo se stalno čuli, ja sam odlazio u Beograd kod njega. I tako sam zapisivao te, on meni da broj od ovog, od onog, ja se čujem tako i nikome do sad nije odbio. I on kaže, ajde Čalija, probaj da upišeš neku glumačku školu, kaže, tako su svi gradili svoje karijere. Gdje ću ja, rekao, čekaj Miroslave, kako ja sad to mislim, ja iz provincije ovdje i sve, rekao, toliko ima je talentovanih tamo i u Beogradu, i ja ajde tamo i ja prođem. Ja sam opet to tako zapisivao sve, dok nisam jednom to sve sročio što je trebalo. I ova knjiga imala više verzija. I onda dok Miki nije rekao, ajde donesi to kod mene, mi ćemo sve to lijepo da sredimo. I tako da ova knjiga počinje nekom mojom biografijom i onda kasnije se nižu priče sa glumcima. Iako pohađa ekonomsku školu, sam priznaje da to nije njegova prva okupacija, te da se glumi posvetio svim srcem. Moj profesor je bio Manda, nažalost sada preminuli, njegovu klasu je preuzeo profesor Glogovac. Pa fino, zadovoljan sam, malo spravim važan, ali to je samo malo. Iako se glumom bavi relativno kratko i uglavnom amaterski za svoju dušu, u Bijeljini i okolini poznat je po svojoj glumi i ulogama koje je izvodio. Na ovogodišnjoj otvorenoj sceni osvojio je i prvu nagradu u kategoriji glume. Sve što sam poželio sa ljubavlju i sa strašću meni se ispunilo. A ja imam toliko ostvarenih želja da stvarno nekad me sramota da još nešto poželim. Pa eto, oni kad su mene zvali iz Centra za kulture, ja sam tad bio u Njemačkoj. Oni kažu, ajde kao da to odglumiš tog ciganina Milojka, jer ta uloga me i obilježila i pod navodne znake proslavila.
I to je bilo super, nisam stvarno se nadao, ja sam zato i zaboravio, 2 mjeseca je prošlo. I prošli četvrtak mene zove iz Centra za kulturu, kaže, Čelijes, ti to osvojio si kao nagradu. Kakvu nagradu, kaže, pa ona otvorena scena za kategoriju glumca. Sam rekao, čekajte, samo malo da dođem sebi za ovako štipo, da vidim da sam ja. Vlada Nijako ima samo 16 godina. Dobrom organizacijom postiže sve obaveze koje ima. Veliku pomoć pružaju mu profesori škole koju pohađa, a vikendi su rezervisani za časove glume u Beogradu. Za sada se priprema za prazničnu sezonu, jer je jedan od njegovih hobija i pravljenje novogodišnjih ikebana, a već početkom naredne godine priprema promocije svoje knjige u Beogradu i Bijeljini. Eto, Beograd, Bijeljina, baš kad tako reče naša koleginica, da te pitam sad, da mene to zanima, ta relacija Bijeljina, Beograd, Beograd, Bijeljina, Koliko si Beograđanin, koliko si, kako se kaže, stanovnik Bijeljine, Bijeljinčanin? Bijeljin, da. Pa evo vidite, kad nešto volite, gdje vas ljubav dovede? Mene u Beograd. Svake subote i nedelje sam ja ovdje u Beogradu, autobusom putujem. Desio mi se jedan maler, ovdje je ujak imao stan. I ja sad sam kod njega tako prespavao, dok jednom nisam došao i ta gazdarca čini njen stan, ona meni kaže, pa ujko ti se preseli u Bijeljinu. Joj, sad ja ne znam što, bilo večer, nisam imao ni autobus da se vratim. Joj, rekao, mogu li ja, molim vas ovdje kod vas da prespavam, ja ću vam platit. Kažem, šta ću mi platit, prespavaj. I tako sam ja tu prespavao, sutradan na akademiju, u klas. Joj, rekao, ja ne znam šta da radim. Rekao, meni bi krenulo, a ja nemam nigdje. Kaže, meni drug, kod mene ćeš, Jovan Ristić. Sad sam baš od njega upravo. I kod njega tako. Eto, vidite kako ima divnih ljudi koji hoće da pomognu. Ko te podržava u ovoj priči? Ko te podržava? Ti si čovjek u srednjoj školi ekonomskoj. Ne. Kako ide sad ta priča? Koliko tvoji roditelji imaju razumevanja za sve ovo što ti radiš i podrška? Pa moram da priznam da je tata malo bio skeptičan na početku. On je htio da ja igram fudbal, a ja nikad nisam volio. Nisam sportski tip jedin. A on? A on jest. Pa je zato malo smo se tu stalno kosili oko toga. Pa i drugo me naravno podržavaju. I razredna Anđelka Dragić, evo ovim putem je pozdravljam. Ona mi je rekla, ne moraš u ponedeljak ići u školu. Za ovo? Za ovo, da. Jao, i razredna, srce moje. Dakle, hvala vama, evo, u ime svih nas, svih ovih ljudi. Znaš li da se ovo gleda u celom svetu? Da, da. Jesi svesna to? Pa znam. Negdje sam to vidio. Evo, sad ćeš vidjeti. Kako se neko se zove razredna? Anđelka Dragić. Anđelka Dragić, draga Anđelka, hvala vam puno što ste imali dovoljno sluha da ovog momka promovišemo danas. Opravo, evo mimo, treba da pišemo opravdanje, ne treba hvala. Evo, ovo je opravdanje. Ja, gledaju nas tamo. Pa ja mislim da gleda. Ja sam nju obavijestio sam je. Ja. Vjerojatno da gleda. Je tako? Da. Dobro, a roditelji, drugari... Smijem da pitam ja nešto. Može slobodno. Ovdje se pominje Nada. Nada, jao, Nada. Joj, Nado, bre. Pa, pa kako? E to ta Nada? To je ta Nada. I na knjizi je tu. I u knjizi. A gdje slika Nadira? Ne imamo. Ima. Imamo? Ima. Da, daj sliku da vidimo Nadu, kako izgleda naša Nada. Nado, da vidimo. Evo na familiju, mislim, svaka časna. To kažu ovi good choice. Dobar izbor. Ovo je naša Nada. Evo, Nada nije očekivala da će se ovog trenutku naći na monitorima širom sveta. Nada, zahvaljujući tebi, je li tako? Pa dobro, kako ona gleda sad na tu vašu priču? Ako smem to da pitam, intimno pitanje, zadirimo u privatnost. Pa ja mislim da ona mene gleda kao druga. E, to je možda. Pusti, neka, ko zna. Od drugarstva do ljubavi, do ljubavi drugarstva, tu je neka. Hvala ti puno što si došao. Hvala i vama, bilo mi je prijatno. I meni je izuzetno prijatno. Divna jedna priča, sentimentalna, baš mi je drago što si danas došao. I Anđelka nam je opravdala, profesorka Anđelka nam je to opravdala. Milovan Marković nam stiže od 11 sati, Srednja zanatska škola za decu sa posebnim potrebama. Ide jedna posebna priča u nastavku, dok gledate ovo što gledate. Idu vesti, a poslije nastavljamo se družimo. Budite sa nama.